Dobro jutro Vanja tebi, dobro jutro poštovani gledalci iz osnovne škole Dušan Radović. Ja sam trenutno u školskim klupama ovde u dnevnom u učionici za dnevni boravak u osnovnoj školi Dušan Radović sa direktorkom ove škole, Natašom Branković, i nije prvi put da smo i direktorka i ja u ovim školskim klupama, i ona je bila učenik ove škole, sada direktor. Direktorka, povod za ovaj razgovor najpre jeste 56. godišnjica rada i postojanja škole, i ove godine ste se kao i nastavu prilagodili ste obeležavanje dana škole aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. Šta je sve organizovano i na koji način? Ovako, škola Dušan Radović je osnovana 1964. godine, znači ove godine obeležavamo 56 godina rada i postojanja škole. Ranije se zvala 29. novembar, od 1993. godine se zove Dušan Radović. Međutim, datum obeležavanja dana škole je ostao isti igrom slučaja, jer je Dušan Radović rođen 29. novembra. Koje sve aktivnosti organizujete ove godine? Naše aktivnosti su, kao i celokupan rad škole, organizovane u skladu sa aktuelnom situacijom, na bezbedan način, onako kako mora, jednostavno sa bez okupljanja u vidu literarnih, likovnih radova i prezentacija. Učenici mlađih razreda će raditi likovne radove na temu Moja škola, moj drugi dom. Učenici petog i šestog razreda će raditi literarne radove na temu Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli, a učenici sedmog i osmog razreda će raditi PowerPoint prezentacije na temu Škola kakvu bih želeo. Kada će biti dodela nagrada najboljima? Dodela nagrada će biti u petak, 27. novembra, s obzirom da je 29. u nedelju, i iz svakog odeljenja će biti nagrađen po jedan učenik. Sve ove aktivnosti važe kako za matičnu školu, tako i za naše izdvojene odeljenja u osmorazrednim školama u Temskoj i Staničenju i četvororazrednim u Crnoklištu i Gradašnici. Izdvojena odeljenja su tradicija ove škole, možemo da kažemo da ih imate već nekoliko decenija. Smanjuje se, nažalost, broj ovakvih odeljenja koje imaju sve pirotske osnovne škole, samim tim i vaša. Koliko učenika ove godine, ove školske godine ima u osnovnoj školi Dušan Radović i u matičnoj školi u izdvojenim odeljenjima? Imamo 478 učenika. Ukupno. I eto, rekli ste sada u petak dodela nagrada, i s obzirom da je baš 29. novembar u nedelju, hoće li u petak biti još nekih aktivnosti koje će biti usmerene na učenike, a povodom dana škole? Pošto smo mi ovde zbog dece i tu smo da prevashodno obrazujemo i vaspitavamo decu, deca su naš prioritet, trudit ćemo se da deca osete jednostavno da je petak važan dan za našu školu, tako da će svaki učenik dobiti na poklon svesku. Prvi čas će biti posvećen životu i radu škole i životu i radu našeg poznatog pesnika Dušana Radovića, čije ime škola nosi, i svaki učenik će pribeležiti najznačajnije trenutke iz svog života i rada u školskim prostorijama u toj svesci koja će mu ostati za uspomenu. A od najboljih dečjih radova će biti napravljena izložba u holu škole, koja će, i radovi će biti takođe na sajtu škole, kao i prezentacije. Kada govorimo sada o aktivnostima škole, to pratimo i tokom cele godine, a već nekoliko godina vi imate i ovaj produženi boravak za vaše učenike, i tome je namenjena učionica u kojoj se upravo nalazimo. Kako produženi boravak funkcioniše za sve ovo vreme, i pretpostavljam da i ova vrsta nastave funkcioniše sada u skladu sa svim merama, kao što je to i propisano? Pa mi smo kao škola jedna od prvih u Pirotu koja je tražila od ministarstva saglasnost za otvaranje grupe produženog boravka. Imamo dve grupe produženog boravka, međutim u skladu sa epidemiološkim merama
u produženi boravak sada dolaze deca koja nemaju gde da ostanu kod kuće bez roditeljskog sunadzora, jer oba roditelja rade negde i sa potvrdama, uz potvrde ona mogu da pohađaju produženi boravak. Ono što je takođe jedna od poslednjih informacija, tiče se rada vaše škole, jeste da počinje da i obrazovanje odraslih u školi, to je sada malo prolongirano upravo zbog cele ove situacije koja utiče na sve sfere života, samim tim i na obrazovanje. To je jedna novina u radu škole kroz koju ćete se posvetiti i onima koji eto iz raznih razloga nisu imali priliku da se obrazuju do sada. To je jedna veoma dobra stvar za grad i za okrug. Mi smo dobili saglasnost Ministarstva prosvete da proširimo delatnost i da organizujemo u našim prostorijama, u večernjim časovima, kada se ne ometa redovan rad, znači školu za odrasle. Odnosno, to je osnovno funkcionalno obrazovanje odraslih. Tom prilikom će veliki broj ljudi kojih ima na teritoriji okruga, a nisu završili osmogodišnju školu ili su je delimično završili, imati priliku da to besplatno urade za 3 godine ili manje, zavisno od toga do kog su stepena stigli. Nažalost, krenuli smo sa formiranjem grupa, ali zbog trenutne situacije i zbog svega što se dešava, malo smo stali sa tim, ali ćemo sigurno organizovati, jer to je nešto što je dobro i što nema veliki broj škola u Srbiji. I kada govorimo o radu škole, dosta se ulagalo poslednjih godina i u infrastrukturu kada je reč o školi. Eto, samo kratko da podsjetimo gledaoce šta je sve urađeno. Dvorište sada izgleda potpuno drugačije nego pre nekoliko godina. Jeste, dvorište je prelepo, baš liči na park prirode. Imamo lepe terene za fudbal, za košarku, osvetljeno je, noću se ovde omladina bavi sportom, a ne ide na neka druga mesta koja nisu poželjna. Takođe, fiskulturna sala je rekonstruisana. Sve u svemu, dosta je ulagano i u opremanje škole. Svaka učionica je opremljena videobimom, računarima, znači skroz smo osposobljeni, što se pokazalo i kad smo prešli na online nastavu, i kadrovski i ovako što se tiče tehnike za rad na daljinu. Dakle, ukoliko bude bila takva odluka i ponovo se pređe na online nastavu, vaša škola je u potpunosti spremna da ispuni sve zahteve? Naravno, mi smo bili spremni i kada smo prešli na online nastavu od danas za sutra, tako da smo i sada, ali naravno uvek je bolje kada deca idu u školu, jer se deca na taj način socijalizuju, druže se, živu reč niko ne može da zameni. I ja uvek volim da kažem, profesorski, nastavnički, učiteljski posao je jedan uzvišen posao, jer mi oblikujemo dečije duše. Znači, ovde se oblikuju dečije duše. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam. Nadamo se da neće biti potrebe da se u Srbiji ponovo pređe na online nastavu i da će epidemiološka situacija biti bolja. Dakle, a najmlađa pirotska osnovna škola Dušan Radović, ovih dana obeležava 56 godina rada i postojanja. Čuli ste i kroz koje aktivnosti od direktorke Nataše Branković. Studio.